Danas ispraćamo još jednu generaciju učenika naše škole koja je upisala 2003. godine i večeras smo podelili 318 diploma učenicima koji su sa uspehom položili maturski ispit i završili gimnazijsko školovanje, a takođe podelili smo 27 diploma Vuk Karadžić učenicima koji su tokom svog četvorogodišnjeg školovanja u gimnaziji postigli odličan uspeh iz svih nastavnih predmeta i primerno vladanje, i podelili smo za 30 učenika 46 specijalnih diploma za izuzetan uspeh iz pojedinih nastavnih predmeta, a takođe i nagradili smo naše najbolje učenike iz ove generacije. Dozvolite mi samo da sa par reči obratim se svima onima koji su doprineli ovome. Hvala vam što ste izveli još jednu generaciju maturanata naše škole i što ste u vašoj plemenitoj misiji preneli deo sebe ovim mladim ljudima, i siguran sam da će vaša nagrada biti velika, a ona će biti u dobrim delima koja će ovi mladi ljudi činiti. Poštovani maturanti, želim vam da menjate svet oko sebe tako što ćete pre svega da menjate sebe, i želim vam da stvorite svet bolji od ovoga koji danas imamo, ali želim da vam poručim nešto što će vam biti i želim da nikada ne zaboravite u životu. Od svih ocena koje ste do sada dobili i koje ćete dobiti, najvažnije je da budete pre svega dobri ljudi i da se okružite dobrim ljudima. Kad to budete ostvarili, znajte da ste svoj životni cilj postigli. Želim vam da to ostvarite. Hvala vam još jednom svima. Svaki taj čovek ja bih mogao biti. Gledam, ljube se i plaču, putuju s nadom, ja odlazim sam. Gledam, oči dečaku, vraća se detinjstvo, ugašena svetla na peronu. Takva si mladosti, a sad avija, a sad avija, i ko zna gde, i ko zna ga, a sad I'm